magije, ja sam proročan. Tarabić su za mene mala maca, vjeruj mi. Znaš ko su Tarabić? Oni što proriču, što su prorekli. Eto ja, znači, evo ću, znači da kažem, evo ću, jutro će biti sunce, za dva dana će biti sunce. 100% kralju, vjeruj mi. Samo nek jave ženi da mi nije dobro. Nek pripremi sve što treba. Kovčeg i to. Sve neću još tuga. Ozbiljno ti kažem, neću još tuga. Au jebate. Ajde, lezi spavit. Idem da... Doći je sat vremena. Vidjet ćeš. Piškine. Dođi, molim te. Hoću. Molim te, dođi posle. Kad ćeš da dođeš? Za sat vremena. Ajde, tu sam, molim te, dođe. Jao, Bože. Probaj spavaš, aj sad, umiri se sad. Jao, brate, kako me lovi ovo kralj, ja sam u šoku, evo. U šoku, kudem ti se da ovako nešto možda postoji, ovaka virus, ovako kakav je sida, hepatitis C, e to mi ne ide u glavu, kako to, šta to radi, evo. Sida i hepatitis, šta, majstor, evo, šta? Kako umiru ljudi od sida? Evo,